Kako zadatak, dečko, ti imaš? Kad uđem da me pustiš. Novinare sa akreditacijom. Da. Tako je. I? Ako mogu da vidim vašu akreditaciju. I gde mogu da idem? Ovde na tine. Šta mu ti? Šta sad ti hoćeš? Beži sad ti. Šta se sad ti moraš? Ja ću da prijavim ovo što si lagao. Šta bre? To što si lagao ću da prijavim sve. To možda se slikaš za tribine, to nije potrebno. Za tribine, to treba tamo. Da, i gde da uđem ja? Da idem tribinama pa tamo. Ne, da dobiješ. Ajde, ovde da dobiješ. Beži da prođem. Da dobiješ ovo, ma beži, da bre, ideš da prođem. Dole, ne, ne. Nije tačno, lažeš. Ti to nisi rekao. Lažeš, ko pas lažeš. Sram te bilo. Ti si rekao da idem na tribine. Da dođeš na VIP. Beži, pusti me. Maš bre, svinjo jedno. Šta si rekao? Ajde bre. Šta si rekao? Kaži marš ponovo. Stano nisi čovjek. Kaži marš ponovo.